Ambulanta u Maloj Bosni i Ogranak 3 neće raditi. Ambulanta u Đurđinu će raditi u ponedeljak i petak od 7 do 14 časova, a u sredu od 13 do 20 časova. Ambulanta u Bikovu će primati pacijente u utorak od 7 do 14 časova i u četvrtak od 12 do 19.30. Ambulanta u Tavankutu će raditi u ponedeljak od 7 do 14, a u sredu od 13 do 20, a ostalim danima od 7 do 20 časova. Radno vreme ambulante Peščara će u ponedeljak, sredu i petak biti od 7 do 17 časova, a u utorak i četvrtak od 7 do 14. Studentska ambulanta će raditi u ponedeljak i sredu od 7 do 14 časova, a ambulanta u gerontološkom centru u ponedeljak, utorak i petak od 7 do 14 časova, a u sredu i četvrtak od 13 do 20. Radno vreme ambulanta u Hajdukovu u ponedeljak i petak će biti od 7 do 10 časova, u utorak i četvrtak od 10.30 do 13 časova, a u sredu od 13.30 do 17 časova. Ambulanta u Bačkim Vinogradima će u ponedeljak i petak raditi od 10.30 do 14 časova, u utorak od 13.30 do 16, a u sredu od 10 do 13, u četvrtak od 13.30 do 17 časova, dok će ambulanta u Šupljaku primati pacijente u utorak od 9 do 10.